Nisu bežali ni Milan Martić, bez obzira na sve razlike koje smo imali sa njim uvek. Čak je bio osuđivan od mnogih u Srbiji onog trenutka kada je gađao Zagreb, želeći valjda samo da uzvrati, da pokuša da odbrani Srpsku krajinu. Vojislav Šešelj također, i nemojte da zaboravite da je preko 300 dobrovoljaca Srpske radikalne stranke. Najčasniji... Bobot, okretalo prasad na Ražnju. Bobot, što ne kažete, okretali prasad u Boboti na Ražnju. Gospodine Vučiću, pa nemoj pitati da pričaš tako. Gospodine Vučiću, molim vas. 300 ljudi, vi iz jula počinjete pretite. Ja ti pretim. Ja, gospodine, nisam se plašio, poštovani gledalci, ni od čega. Molim, reži me, da ne plašio ni od koga, da me ne bi zamenio. Poštovani gledalci, sluga provokaciji, nismo bežali ni od koga, nećemo bežati. Sluga provokaciji, a 300 srpskih radikala, najčasnijih Srba, najčasnijih patriota, dalo je svoj i položilo svoj život na oltar otadžbine, gospodine Štambuk.